i družimo se i dalje sa vama i tako ćemo činiti sve do 15 časova i 40 minuta koliko traje naša emisija svakog radnog dana. Najavila sam je pre bloka muzičkog bloka, rekla sam da će u goste doći Sandra Rešić, uvek zanimljiva, uvek raspoložena, iako verujte mi, poštovani gledaoci, dosta radi i sama će nam ona to reći kako izdržava i kako podnosi, mada reče ona meni dok su i trajale reklame, kaže neka, dobro je da ima posla. Dobar dan, dobrodošla. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Kako si? Pozdrav vama i publici. Umorno. Dobro sam, dobro sam. Ja ću pre svega da kažem, s obzirom da poslednjih nedelja verovatno su gledalci primetili da Sanja ima divne kombinezone ili si njen ukrala ili je ideja slična, ali to je Sanjin fazon i odlično. Ovo su pantaloni i majice. Ne, to je trenutno, ali su inače... Da, to je inače Sanjin fazon, to ti odlično stoji, ali da ostavimo to na stranu kada kažeš umorno. Hvala ti, rekao i bi ako ostavljamo na stvari. Kažeš umorno, ti meni nekako uvek izgledaš, bar pred kamerama, tako da prštiš od energije, da pucaš, da to izbija na sve strane. Da li tu ima stvarno nekih situacija kada padneš i kažeš ja moram ljudi da odmorim, pa crklo puklo, ili si stvarno takva da izgledaš kao neko ko ima viška energije? Uvek. Imam viška energije i definitivno sam hiperaktivna i postoje momenti kada padnem i kada samo kažem gotovo, ako sad ne legnem, to je to. Međutim, onda usledi poziv. Slobodno, slobodno se opusti kod nas ovde, to su ti trenuci. Ali onda usledi poziv ili menadžera ili nekog i onda kao, Sandra, idemo! I ja kao, spremna, kao da se ništa nije desilo. Tako da imam tu moć, da kažem, transformacije, pošto zaista volim ovaj posao. Neko je nekad rekao da na sceni kad si, mislim da je neko od glumaca govorio, kad si na pozorišnoj sceni, bilo da imaš temperaturu 40 ili da si imao neki ogroman problem, tog trenutka kad staneš na scenu, to se prestaje. Znači, samo razmišljaš o tome, da li je od predstavi ili on. E sad, ja nekako svoj posao poredim sa tim, jer ga toliko volim da tog trenutka kad stanem na scenu, više me i nije ništa. Nema veze što sam ja putovala, ne znam, 5 sati pre toga i što sam preumorna i što sam došla prethodnog dana sa svirke, ne znam koje je isto tako putovanje bilo, 14 sati. Tog trenutka kad stanem na scenu, nekako sve to nestane i taj umor i ta bol u nogama od štikli i sve to nestane. Dok se ne završi, onda padnem. Imaš li jedan mikrofon za mene, čisto ako to radim, ali na želudac, na probleme sa glavoboljom i tako to? Da prestane, jel? Pa to da zapraviš. Pa nema problema, daću ti. Imamo one dečje igračkice kući, pa ti zamišljaj kad si kući sam. Da. Da ja izmutiram to i može. Ne, on je zapravo hteo da ti njega pozoveš na svirku, da on bude tvoj partner u pevanju. Znaš, nije njemu kod kuće, on peva, Sandra, veruj mi. To bi je bila posljednja u životu. Rekli bi, Sandra, kako god samo bez njega. Ali koliko si imala tih vezanih dana, noći? Ja se sjećaš da ti je baš onako bilo turbulentno, više od 5. Kako to izgleda? Pa, znaš kako, Sanja, sad u Zvezdama Granda ne mogu da kažem da sam imala puno vezanih dana, sad toliko da kažem. Imala sam 5 vezanih dana, ali nisam imala, na primjer, preko toga. Ali sam imala na početku svoje pevačke karijere i još dok sam se takmičila u Zvezdama Granda, ona prva, druga sezona, tada sam radila 365 dana ravno. Bez dana pauze. Kako je to moguće uopšte? Bukvalno? Bukvalno, ali bukvalno. Zaista, radila sam u ovim popularnim kafanama po Beogradu. I radila sam ravno godinu dana bez dana pauze. S tim što subotu i nedelju preko dana sam radila svadbe, a onda u 12 uveče dođem u kafanu. Veruješ li banke ili si za neku slamaricu ili kako gledaš na te finansijske... Pola-pola. Što se ono kaže pola-pola. Više verujem sebi nego bankama, ali ne verujem ni sebi s obzirom da jako potrošim, svrbe me te pare. I onda kao, samo ću još ovo da uzmem, da ovo kupim i stvarno više neću ništa. To traje jedan dan. Već sledećeg dana se potroši. Tako da sam počinjem polako da verujem u banke čisto zbog sebe. Da znam da nemam pristup novcu. Da nemam pristup novcu i treba da odem do banke, jel? Da, a onda me mrzi da odem do banke, onda kao nema već sutra ću. I tako nešto uštedi. Dobro je, dobro je. Ali dobro, kažeš sad ne radiš baš toliko,
ali pretpostavljam da je tu i cena skočila zbog popularnosti i svega, tako da jeste. Pa dobro. Sad se svim tim bave ovaj, menadžeri Grande i Grand, naravno. Ovaj, i bez obzira na sve to, možda ne radim 365 dana u godini, ali radim zaista. Ali više zaradim. Da. I više zaradim, da. Ovaj, i radim zaista dosta. Radila sam, evo sa četvrtak, Bugarsku, pa ne znam, subota, Bosna, pa... Ovaj, tako da... A kada imaš vremena za privatni život? Ili imaš... Ne. Pa dan. Pa radi preko dana. Pa da, u danji počne svadba. Ali ja zaista bukvalno nemam vremena za privatni život. Ja sam postala asocijalna. Meni kad ljudi pozovu, ja sam u panici, samo da, znači, neko je za posao, za emisiju, za intervju, i onda kad me pozove neko od običnih ljudi, mojih prijatelja, ovaj, ja kao, i molim taj da te zovem posle. Da, da se naspavim. I, ovaj, znači, i stvarno ljudi počinju se ljute na mene. Sandra, tim tempom što se tiče nekog dečka, ti ćeš ovog momenta, ako se kuckate, zakazat ćeš mu sastanak 23. jula 2021. Tako je. 23. Ili krajem septembra. Pa tako reš. Ili krajem septembra, da. Ako se nađe termin. Ako uspijem, da, da. Ali ako ovaj, mi zakažu tezgu, samo ću morati da kažem, ja se stvarno izvinjam, ja ne mogu da stignem. Znači, možemo da shvatimo da tebi zaista posao na prvo mesto. Ali zaista mi posao na prvo mesto. Zaista mi posao na prvo mesto. Ne umanjujem ni značaj porodice, ni momka, ni ljubavi, ni devojke, ni ne znam, ni ja već ovaj, kogod šta voli. Ali toliko mi je bitan posao i toliko mi je bitno da radim i toliko sam se borila za ovo gde sam sad, da jednostavno idem, imam neki svoj cilj, idem ka tome i sada trenutno ne želim da dozvolim, ali bukvalno ne želim da dozvolim da me ništa mete u tome. Ovaj, tako da, da mislim, mogu ljudi da se ljute ili kako god, ali jednostavno smatram da kad jednom odrediš svoj put i cilj, da nema pravo niko da se ljuti. To je moj život, moja stvar. I svi oni imaju neke svoje poslove, imaju svoje, ne znam, ako su udati, oženjeni, svoje porodice, decu, i možda su im oni na prvom mestu, meni na prvom mestu ovo. I ne žalim i ponosna sam što mi je to na prvom mestu, a ja smatram sebe da sam jako mlada i da imam vremena i kad ću da imam muža i decu i ovo ono što naravno planiram u budućnosti, ali ove, za sad je definitivno... Da, pa sad se otprilike rodio, pa taman dok se nađete, znaš, on će biti punoletan. Pa zašto da ne? Pa sad je jako popularno. Pa čekaj, pa jako je popularno ove imati pile... Sanja. Pa kaže, nema vremena, ne viđa se nisaki, moli prijatelje da se ne ljute, samo radi, samo radi. Do 23. godine, to je 2023. ne stiže, neće stići ništa. Znači, znaš... Sad za tu piletinu, kako skoro da je izgovorila da bi neko bio piletina, koliko godina treba da ima? Ne, mora da ima 18. Mora da ima 18. Mora da ima 18. Mora da ima više od 18. Pa nemojte da budem kriminalac. Pa... ne, to u redu. Znači još 5-6 godina da radi, pa onda da navuci piletinu. Pa tako je. Prilike je tako. Ne, ali opet planirala. Ti imaš plan. Sad sam tela da ga... Znači, on ima plan. Da. Ona žena sa planom. Da ja skratim priču. Sanja takođe radi. Na jednom, na drugom, na šestom, na 26. mestu. Suština je, ni jedna ni druga dečka nema posle sve u životu. Ništa od vas nikad žene biti neće. Nikad! Kako neće? Ajde, molim te. Nemoj tu... Ti, oni, ne, mi imamo udvarače. Udvarače. Mi imamo udvarače. Moraš nekom udvaraču dati šansu, pa ne može on ceo život da se udvara i da čeka na... Ali ja kako ja njemu da objasnim, znaš šta, izvini, ti si meni udvaraš, ajde da budemo zajedno, ali vidi, narednih mesec dana me nećeš videti. A zašto ne? Zašto ne bi to mogao da bude neko ko će biti na tvojim nastupima, ko ti je podrška, ko je možda i sličnog posla? Pa mora da ima posao, čovječe gde će da je pravi. Pa možda je takav posao. Kako može da ima, prvo ne bih mi dozvolila da bude na mom nastupu. Šta će moj momak i muž na mom nastupu? Pa dobro, možda je iz sveta menadžera muzičkih, možda je tu kao podrška, možda da ti skrene pažnju. Ako se da bude iz sveta menadžera ili muzičkih, da baš mora da bude prisutan sa mnom na sceni ili do mene, onda naravno da. Ali ako bude običan čovek, šta će o meni na sceni? I zamisli, mene tamo gledaju svi i svi navijaju sa mnom, svi se slikaju sa mnom. I onda obilazim i zagrle me i ovako i onako. I onda on bude ljubomoran i kao, šta ti tu, moju devojku, ovo ono. Bože, svašta, me ne dolazi na nastup u životu i neće doći. Tako je, zabranjeno. Biće kad nađe dečka, zabranjen ulaz. Ove slike njemu ne dozvoljavajte. E, ajde da slušamo tvoju pesmu, Pozitivno luda. Da, Pozitivno luda, najnovija pesma, inače. Kad smo već kod toga, najnovija pesma. Inače, Sandra se bavi pevanjem, snimila je novu pesmu. Snimila sam novu pesmu.
Uopšte ne znam koji je datum. Tako da sam, ja mislim da imam malo više nešto od 10 dana da je izašla. Tako 15 dana otprilike ima. Otprilike tako nešto ima. Eto, vidiš, hvala ti na tome. I toliko radim da nisam ni stigla da ispratim sobstvenu promociju. Ja sam je promovisala, ali se uopšte ne sećam gde sam sve bila i šta sam sve radila. Bilo je pozitivno i ludo. Bilo je pozitivno i ludo. Tekst je radio i muziku Milan Miletić, naravno nešto moj stari tim ne menjam. Aranžman Saša Nikolić, opet spot Dule Šljivić, ni taj tim ne menjam. Nešto su mi oni, ne znam, sa prvom pesmom su mi doneli sreću, gde je stvarno pesma islušana i donala mi je puno posla. I o tome ćemo posle. I tako da definitivno sam ponosna. Ajde neka donese i ova. I posla i da ostane pesma slušana, to je negde najvažnije. Ajde da uživamo u spotu i u pesmi. Ajde. Žene polubijane, neke muške usne vrele bi im prijale, a na mome srcu piše pazi lomljivo, jer s tobom mi je neponovljivo. Ove noći sam pozitivno luda, ove noći mi treba to, da me ljubiš od drugih, da me čuvaš i da budeš samo moj. Ove noći sam pozitivno luda, ove noći mi treba to, da me ljubiš od drugih, da me čuvaš i da budeš samo moj, samo moj, ma samo gori ceo grad. Nikad lepše biti neće nego što je sad, a na mome srcu piše pazi lomljivo, jer s tobom mi je neponovljivo. Ove noći sam pozitivno luda, ove noći mi treba to, da me ljubiš od drugih, da me čuvaš i da budeš samo moj. Ove noći sam pozitivno luda, ove noći mi treba to, da me ljubiš od drugih, da me čuvaš i da budeš samo moj, samo moj. Pozitivno luda, lep spot, lepa pesma, verujem da si zadovoljna i komentarima i pregledima. Jesi stigla uopšte to da ispratiš šta se dešava na YouTube-u? Pošto znam da pevačima je sad to nekako baš bitno. Nešto, za prvu pesmu mi je bilo bitno kao ono, ja pregledi, pa stalno ulazim, pa ovo. A sad nešto ne. Sad nešto mi je, puno radim i onda nemam vremena i čak se desilo da je pesma za manje od 7 dana prešla pola miliona pregleda i da sam ja bila kao kad su mi javili, ja nisam ni videla to. Onda mi je u pola noći PR koji mi radi, koji mi vodi stranice i sve to, javio kao Mile, prošli smo pola miliona. Ja kao šta? Nemam blage veze, jer nešto poslednji put kad sam pogledala bilo je 140.000 ili tako nešto.
Tako da, sada nešto ne pratim ove preglede, koliko se zaista trudim da radim i koliko se trudim da eventualno pevam tu pesmu na nastupima i da je ljudi na nastupima. Odlično. Ali zaista pevaju odlično. Glas. Da, pevaju u glas i dobro, pevaju je, i jako mi je drago da je tako. I čak sve češće pevam Ženu 21. veka, svoju prvu pesmu, gde vidim da je sve više i više ljudi zna. Tako da nešto verovatno je ova pesma povukla i prvu pesmu, tako da je nekako sve to lepo ide, ja sam zadovoljna, samo nek ide ovako, sve je super. Zaslužila si. Evo, što se kaže da neću zlo. Ono što sam želeo da ti pitam, s obzirom da si glumica koja je na neki način i u struci nije, je li? Mislim, estrada i scena na neki način jeste pozornica. Koliko je teško ti si na nastupima, ajde da kažemo pre svega utisak publike, izazovna, seksipilna, dakle neko ko održava pažnju muškaraca u tom smislu, ali u isto vreme i imaš taj neki, kako Sanja reče malo pre, ortački nastup, ortački pristup svemu. Znači na nastupima, svemu, to sam na nastupima, rekla. Apsolutno, da, na nastupima. Koliko je teško da izbalansiraš to, da budeš ujedno ono što ljudi očekuju, lepa, seksipilna, poželjna na sceni, a u isto vreme da budeš i ortak koji kaže ne, ja nisam neko kome ćeš dozvoliti da, ne znam, pipneš za zadnjicu ili slično, da prosto držiš neko rastojanje, a da nikoga ne uvrediš. Pa to se uči godinama, to je ono što sam malo pre rekla Sanji, dok je išao spot, to se uči godinama, jednostavno ne dođe to samo od sebe. Dešavali su se razne situacije, ja se ovim poslom jako dugo bavim, jako dugo, mislim, bavim se 5-6 godina, ali znači nisam počela se bavim od finala Zvezda Granda, pa sad sam ja nova u ovom poslu. Tako da naravno da u početku ja nisam znala sve, niti sam znala kako da izbalansiram sa ljudima i sa gostima, ali sve to se uči jednostavno vremenom. I kako da budeš seksi i kako da budeš poželjna i kako da budeš sve ono što bi oni hteli da vide, a opet da sa druge strane kad se desi da je neka privatna proslava ili da je nešto tako, da tog trenutka ti više nisi, kako oni to vrlo često gosti vole da kažu, pevaljka, nego da si ti zaista pevačica, brat jedan koji možda sedi sa njima do 9 ujutru i da peva, isto obučena kao i na sceni, ali jednostavno da nemaju taj odnos prema meni kao da sad vodim ja kući, posle ovoga. Nego zaista budu u fazonu i stvarno to uvek prepričavam i to se smijem kad sam oslabila i sad kad sve nešto je na meni, se sviđa na meni. Sve što pozaduje mi se sviđa. Sada su svi prema meni kao, Sandra, ti si najveći brat ovde. I onda kao, pa zašto sam se trudila ovoliko, šta je sad, u čemu je problem? Ja sam brat bila i pre. Ja sam brat bila i pre. Ali, naravno da moraš da budeš i seksi na sceni. Na kraju mi žene volimo da budemo seksi na sceni i volimo da budemo, da nas muškarci gledaju bez obzira koja god žena da je u pitanju. Na kraju gledam i po splavovima i po restoranima i na kraju i na svadbi, pa dođu tako obučene da vole da ih muškarci gledaju izazovno, da budu izazovni muškarcima. Tako da volimo i mi to, mislim, da se bez neke laži sad tu. Ali kad su neke tako stvari u pitanju da dođe do toga ili bakšiša ili ne znam već nekog privatnog slavlja, onda nekako znaš da izbalansiraš, naučiš jednostavno godinama, naučiš da izbalansiraš kako treba postupiš i kako treba sa njima. I sa muškarcima i sa ženama, bukvalno. Uz koju pesmu si, za koju pesmu si tačnije rečeno dobila najveći bakšiš? Vadi, vadi pare. I ko od pevačica kaže drugačije, laže. Za pesmu Vadi, vadi pare. Nećeš da nam kažeš koliki je bio bakšiš? Veri mi da ne znam koliki je bio bakšiš, zato što je to bila romska svadba. I zato što je on stavio ruku iznad moje glave i onda je ovako samo bacao. I to je sve popadalo svuda okolo. To su bili Jevreji u pitanju. Izvadio čovjek pare. Izvadio čovjek pare, to je bila ovako topka. Dakle, to su one arapske varijante kao oni klipovi kada šejci. Bukvalno je tako, baš nije tolika količina. Iako sam ja pogledala sam taj klip, rekao što nisam u toj, samo u tom, da uskočim u taj bazen ovako jednom. Ali zaista je bilo da je čovjek izvadio jako puno para i ja sam stajala mirno. On ništa o mene pipnuo nije, on je samo iznad moje glave tako krenuo da... I to su pokupili muzičari, ali... Skoro nešto. Možda ima godinu dana. Godinu dana. Da.
Dobro, ajde, baš ćemo pitati i ostale naše gošće uz koju pesmu su najveći bakšiš dobili. Baš me zanima prosto koje su to pesme koje pokreću čoveka da da veliki bakšiš. Zavisi kog čoveka. Apsolutno, da, da. Ima i toga. Ima i toga, naravno. Ove, ja sam i sa Sinišom Tufekđićem radila dosta dugo i on uglavnom radi, ne znam, mahom radi Mačvu i ove, dakle, Sremska Mitrovica i, na primjer, to su ljudi koji ne slušaju vrstu muzike koja je tipa Vadi Vadi Par, nego koji slušaju baš jako stare pesme, stare dvojke, Vidu, Snežanu, Zoricu i to baš, baš stare pesme. Pa, ja, na primjer, puno daju bakšiša za svadbe Mijenac, Kapljom i Krasi. I mislim, dobijem, na primjer, istu količinu bakšiša koju s druge strane dobijem na Vadi Vadi Pare. Tako da, zaista nema pravila. Zavisi je gde smo. E sad, što se tiče tvoje karijere, vidim da si zadovoljna, vidimo da radiš i da se ne žališ i da sve je to tako kako treba da bude. Što se tiče daljih nekih koraka, verujem da si ti to sve isplanirala. Jesam, da, jesam sad negde u julu. Ako me duša sluša u julu... nije tu. snim spot za pesmu još jednu koju sam snimila. Ona će izaći ili u septembru ili u oktobru. Nisam sigurna još uvek. To će sve biti u dogovoru sa menadžmentom i sa Grandom. Šta je najbolje i koji mesec je najbolji. Tako da... Hoćeš ići da se odmoriš? Ne. Nećeš ići na odmor? Ne. Neću ići na odmor, pošto sam dobila neki plan i program gde sam se... Za sad sam dobila jul i vidim da od jula, znači od mora u julu, nema ništa. U avgustu sam dobila par datuma, ali kao javit ću ti ostatak. Što se mora tiče, mora se. Što samim tim označava da definitivno ne stižem. Septembar sam puna, u oktobru sam, ja mislim, najverovatnije, ako sve bude bilo kako treba, u Kanadi, tako da... Ajmo sad, nova godina, repriza. Da. Nova godina mi nisu javili, ali... Ugrabi bar 2-3 dana da odmoriš negde na moru i to će ti biti dovoljno. E, dovoljno je bilo mora. Za mojih 30 godina išla sam na mora i haj. Neka je ove godine radimo i bit će mora. Istina. Da ponovimo. Što se mora tiče, mora se na posao. Mora se na posao, tako je. Sandra, hvala ti najlepše što si došla kod nas. Hvala vama puno. Uvijek je zadovoljstvo razgovarati sa tobom i svakako vidimo se onda, vidjet ćemo se i pre septembra. Vidjet ćemo se pre septembra, zovite me. Obavezno, obavezno, da dođeš malo da odmoriš kod nas. I da. Malo prilegneš tu da čujemo šta imaš da nam ispričaš još. Tako mi je primamljivo samo da se... Samo ti polako odmori, a mi... Ajmo, ljudi, završamo da žena legne malo. Ajde. Uživamo u svoju pesmu. Hvala ti, Sandra. Čašu mi nazdravljaš, pa se onda pola sata sa njom raspravljaš. Zašto se nerviraš? Zar ti nije žao sebe? Šta će ona tu kraj tebe? Ničime te ne zaslužuje. Hej, šta će tebi takva jedna? Hej, da ispod oka te gleda. Hej, koja glumi ti poštenje i na glavu ti se penje. Hej, tebi treba bolja neka. Hej, žena 21. veka. Hej, ti vrelo srce da tebi treba jedna kao ja. Posvetiš, već svi oko tebe znaju da je ne voliš. Kako to ne vidiš? Zar ti nije žao sebe? Šta će ona tu kraj tebe? Ničime te ne zaslužuje. Hej, šta će tebi takva jedna? Hej, da ispod oka te gleda. Hej, koja glumi ti poštenje i na glavu. Treba bolja neka, hej, žena 21. veka, hej, da ti vrelo srce da tebi treba jedna kao ja.
će tebi takva jedna, hej, da ispod oka te gleda, hej, koja glumi ti poštenje.